Zato što ovaj Sveti Otac je divan primjer svakome od nas da nikada ne posustajemo, da bez obzira kakvu grešku napravimo u ovom životu, mi nastavimo, jer Bog je milostiv i ima takvu ljubav da će proslaviti svako svoje čado, jer svako od nas je dete Božje, jedinstveno dete Božje, svako ima svoj neki put. Ne treba se uvek meriti prema velikim svetim ocima. Mnogi od nas nemaju tu snagu duhovnu da njima sledujemo do samoga kraja. Na njih se treba ugledati u smislu da im sledujemo onoliko koliko možemo po svojim moćima. Ali ne treba padati u očajanje ako mi pogledamo te naše velike svete oce i kažemo pa ja nikada ovo neću moći da dostavim.